Šta je ovo ovdje, brate? Super Meteor. Što izgleda cool. Sviđa mi se. Tako da, ima i to. Ima ovdje i neki GoTB, šta god da je ovo. Imamo još motora, da vidimo šta ima još tu. Royal Enfield, ovdje ćemo posle sratimo da jedemo, znači ne plaćena reklama, ćao. Za Holy Smokes, baš je dobra, dobra je, kako se zove, klopa tu. Pazi, ovaj Moto Guzzi Special. Imam te helmets retrova kacike, sviđa mi se. Ovamo više završava, ovo nisam očekivao da vidim, ali evo ga. Novi BMW, ja mislim da je R18 ili nije R20, ne znam pojma, ali u ovom Cafe Racer stilu. To ti je upgradeovana verzija onog 9T-a. Izgleda baš brutalno. Zanima me kako se vozi, ali izgleda fenomenalno. Pazi koliko je ovo dobra kombinacija. Evo ovo bih voleo da vozim sa ćerkicom. Recimo na nekom od narednih Distinguished Gentleman Ride. Kombinacija Harleya i ovog sedišta dodatno. Baš je cool. Ali ovdje možda vodi i odrasla osoba, realno. Baš dobro izgleda. Sviđa mi se. Šta je ovo, brate, Trojan neki? Pazi kakav autić ili motor, šta je ovo? Koliko cool izgleda. Još plus ima otvoren krov.